Imam jednu priču za vas. Šetao sam se danas po Fruškoj gori. Prelepo mesto gde se mozak odmara upijanjem zvukova prirode kao i prizora iste. Ali danas je bila posebna šetnja. Jer sam video, pa i sad, dve lisice. Znate valjda šta su lisice. Otprilike kao riđi psi, navodno su jako lukave i imaju često probleme sa vranama, ne znam zašto. U svakom slučaju video sam... molim? Ne trebam da pričam o lisicama. Nego o čemu? Čemu? Aaaa, lasicama. Sad ima smisla. Okej, neću kretati iz početka, ali želim vašu punu pažnju kao da nisam napravio grešku. Evropska lasica ili velika lasica je možda čak i najslađa životinja na teritoriji Evrope. Gde god je temperatura umerena i gde ima puno zečava i plena, tu je i ona. Raste do 30 cm u dužinu, što uopšte ne opravdava njeno ime, ali u svojoj porodici je najveća. Pored Evrope, nastanjuje SAD, Kanadu, čak i Aziju, ali za razliku od ostatka sveta, najveća pretnja za njenu egzistenciju se nalazi u Evropi. Jedna zanimljiva činjenica je da su velike lasice zapravo najmanji lovci naše faune. Love dva puta veća bića od njih, što je poprilično hrabro. Mana kod lasice jeste što su previše radoznale. Jako vole ljudima da ulaze u domaćinstva. Ne plaše se ljudi uopšte, čak ih ljudi i previše zanimaju. Otud i često useljenja od strane njih. Ako je čovjek dovoljno dobar da prihvati lasice u domu, problem sa svim glodarima na imanju će biti rešen kroz par dana. Ali ako se čoveku ne svidi da ima gosta na imanju, onda se broj lasica smanjuje. Zbog njihovog mekanog krzna, koje je vrlo skupoceno, ljudi ih sve ređe tolerišu i onda su velike lasice sve ređa pojava. Ako želite ljubimca koji je hibrid psa i mačke, možete usvojiti lasicu. Vidjet ćete i sami da divlje životinje imaju dušu. I to će vam podići svijest o tome zašto ih zapravo štitimo. Ne zaboravite, ostanite svesni.